Ovih dana, gospodine Stojanoviću, primećujemo da vaši agregati, malte ne, takav je naš utisak, rade bez prestanka. Verovatno je i povećana potrošnja struje s obzirom na hladan talas koji je zahvatio našu zemlju. Pa evo da kažemo, u ovom periodu, s obzirom da ste često radili, koliko ste struje proizveli, da li ste bili pogonski spremni da se odazovete na poziv dispečera i uopšte kakva je situacija sa proizvodnjom? Tako je, trenutno je povećano angažovanje naših proizvodnih kapaciteta, s obzirom na to, kao što ste i sami rekli, da su izuzetno niske temperature unazad nekoliko dana, imamo i povećane padavine, tako da je zahtev za električnom energijom u sistemu malo povećan i zbog toga smo na taj način i angažovani. Inače je hidroelektrana Pirot projektovana za 4,5 do 5 sati dnevnog rada, ali s obzirom na ove okolnosti, nas dispečarski centar angažuje u tako malo povećanom režimu, tako da smo s obzirom na dinamiku godišnje proizvodnje sa 11 miliona kilovat sati u januaru i 10 miliona u februaru, praktično to već prestigli sa do sada 27-28 miliona kilovat sati proizvedenih. Što se tiče same pogonske spremnosti agregata, ono je na veoma visokom nivou. Tokom ovog povećanog angažovanja i povećanog zahteva za radom, imali smo samo jedan mali tehnički zastoj koji je veoma brzo prevaziđen od nekih samo 20 minuta. Samim tim smo izašli u susret maksimalno dispečarima i elektroenergetskom sistemu, te proizveli 28 miliona kilovat sati, kao što sam rekao. Po pitanju hidrologije, ova godina se donekle razlikuje od prošlogodišnje. Mi smo, ako sećate, u ovom periodu prošle godine imali izuzetno nisku kotu, znači ona je bila skoro na najnižem nivou od postojanja elektrane. Tako da je kasnije, s obzirom na i lošu hidrologiju u prethodnoj godini, bilo veoma teško ispuniti postavljen godišnji plan od 66 miliona kilovat sati, koliko je i za ovu godinu, ali smo ga dostigli nekako krajem decembra. Elem, ove godine će najverovatnije situacija biti drugačija, svedoci smo ovih velikih padavina unazad nekoliko dana, te očekujemo u narednom periodu veoma izdašnu hidrološku situaciju na profilu Pakleštice i bolji dotok od prosečnog višegodišnjeg. Sada trenutno dotok iznosi 7 metara kubnih u sekundi, dok je prosečni višegodišnji za ovaj period 7,5 otprilike. Da li možemo da kažemo i koliko ima energije u akumulaciji? Trenutno je akumulacija puna 2/3, znači kota gornje vode je 604,3 metara nadmorske visine, apsolutne visine, tako da imamo oko 105 miliona metara kubnih vode u akumulaciji od mogućih 157. Inače, dakle, sve se to planski radi, naravno, dispečeri vode računa ne samo o našoj akumulaciji, već o svim vršnim elektranama, tako se planira, s obzirom i na neki prosek dotoka, kako se upravlja energijom, zapravo vodom iz akumulacije. Oni imaju uvid u hidrološku situaciju, kao što sam napomenuo, na osnovu zahteva elektroenergetskog sistema, na osnovu zahteva, mogu da kažem, i tržišta. Oni odlučuju o tome koje će kapacitete da pokrenu, u kom vremenskom periodu i sa kojom snagom. Ako uzmemo u obzir da smo recimo krajem februara, tačnije 21. februara, smo imali, mogu da kažem, istorijski veliku dnevnu proizvodnju, znači na maksimumu od negde 1950 megawatt sati, odnosno 1.950.000 kilowatt sati, iako uzmemo u obzir da je u tom periodu, odnosno prosečna cena na veliko, dakle na tržištu električne energije, bila za megawatt sat oko 50 eura, dolazimo do jedne zaista ozbiljne cifre za ono koliko je ta električna energija mogla da se proda, odnosno koliko su elektroenergetski sistem naše države i EPS kao takav u tom trenutku ostvarili dobit.